Ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da ispričamo jednu malo dužu priču, tačnije jedan tematski video, ali ovog puta neće biti live, nego će baš biti video za nekolicinu ljudi koji me prate. Neko će reći par hiljada, neko će reći par stotina, ali ajde opet neka bude da ima 100 tih ljudi koji jednostavno svaki put pišu, prate, nekoliko njih aktivno lajkuju. Neki su puno mladi pa nemaju ni YouTube kanale i dalje i koriste od brata, sestra, ovog i onog. Isprate sve, ali ne stiskaju like, ne komentarišu, eto. Susreo sam se sa svakakvima, stvarno susreo sam se s ljudima za koje nisam ni verovao da bi gledali uopšte takav sadržaj, ali opet oni isprate svaki video snimak, ali nigde ništa ne pišu i sve to. Uglavnom, kao što vidite po naslovu, trebalo bi se naslov zvati tipa zašto ne snimam toliko aktivno više. Postoje nekoliko razloga. Znači, prvi i najbitniji razlog je taj da YouTube jako pravi probleme. Znači, YouTube više nije kao što je nekad bio. Ja se sećam 2011. 12. godine sam snimao, bit će jednog dana reakcije na te klipove i sve to bilo bi zanimljivo. Ali ja tada kada sam snimao, YouTube je to malo znao da pogura, znaš. Čim tu ima 5, 6, 7, 8, 9, 10 komentara, znaš, on to odmah malo gurne, znaš, dođe tu novih 700, 800, 1000 ljudi, znaš, pa ako oni komentarišu gotive, znaš, umeli su nekako da isprate, nije bio algoritam toliko čudan. Danas se algoritam svodi na to, a čim ne snimiš 2 dana nešto, da on odmah tebe gura u propast. Znači, on želi da ti budeš njemu mašina za pravljenje novca i da ti radiš na YouTube-u 24/7 svaki dan da izbacuješ video. Čim jedan dan izbaciš video, odmah se vidi pad u toj analitici. To ne bi generalno bio problem, ja sam u zadnjih, šta ja znam, 2 godine, godinu i po 2 skoro, imao jako puno vremena. Mislim, imam i sada, ali imao sam jako puno vremena zato što se bavim ja već nekim internet zaradama što se tiče stranog tržišta i svega, svačeg nešto. Mislim, ja već generalno živim od interneta, dugo, ali opet kažem, YouTube je moja prva ljubav i u YouTube sam uložio jako puno para, znači spominjao sam već koliko košta 2 monitora, dobro kućište, dobar mikrofon, ali mogu da kažem da sam oko 2,5, skoro 3000 evra ja pukao na YouTube, zato što ja to volim i sad opet ja ne tražim za uzvrat ništa, ali mi je jako krivo što ja ne dobijam za uzvrat čak ni ono što zaslužujem, znači bar to malo pregleda, bar tu šačicu pregleda. Jer dajem vam sad primjer, ako imam 2500 pratioca na YouTube-u i ja upalim live, uđe 1, 2, 3 ljudi, 10 ljudi, maksimalno je bilo 17, 18. Znači, to je nemoguće, ljudi. Verujte mi. Znači, ja se bavim YouTube-om bukvalno 10 godina, snimanjem svega i svačega. Verujte mi, to je nemoguće. Ne može da se desi. Ako imaš 2500 ljudi, brate mili, koji su kliknuli svojom voljom da se pretplate, zato što, sad će reći, svi imaš 2500 pregleda, a 10 godina snimaš, kako to? Ja sam prestajao da snimam i sve je to okej. Uglavnom, zadnjih, ne znam, 2000 ljudi koji su se pretplatili, to su sve aktivni ljudi, svojom voljom se pretplatili, nisu plaćeni, nisu ovo, nisu ono. Uglavnom, jednostavno ti video snimci se ne pojavljuju ljudima. Ne stiže notifikacija, ne izbacujem kao predloženi video snimak i još mnogo stvari. Znači, problem je u tome što kad ja upalim live ili snimim videoklip, taj video ne dolazi do ljudi. Zašto? Zato što 90% danas ljudi koristi adblock, ne klikću na te reklame, naravno ni ja ne klikćem, ja razumijem te ljude. I ja jednostavno, YouTube vidi da on od mene neće zaraditi neke velike pare i logično će da gura samo one koji su najjači. Tako da tu dolazimo do problema. Ja sam stvarno pokušao sve živo da budem aktivan daily, da izbacujem po 2 nedelje svaki dan video snimke, da prelazim igrice sam kupovao i plaćao i trošio pare opet od svog džepa. Ali dolazi do problema tu kada, čak i kad pokušam da uložim novac, moj novac bukvalno, kako se to kaže, propada. Znači, ulaganje u reklame na YouTube-u njih ne zanima. Znači, ti moraš da platiš reklamu po kliku. Sad bio to američki klik ili bio to srpski klip, taj klik košta. Tako da da bi lupam 90 ljudi do 100 ljudi kliknulo na vaš video i pogledalo, vama treba 1 evro. Što je mnogo. Mislim, da ti lupam 100 evra za 10.000 prikaza. I to 10.000 nezainteresovanih prikaza, znaš. Zato kažem, ulaganje u YouTube je postalo stvarno besmisleno.
pokušao sam na sve moguće načine, pokušao sam čak i da se povežem s ljudima, sad bi, zato što znam da će odmah neko napiše što nisi pokušao s nekim youtuberom vamo tamo. Pokušao sam da se povežem s ljudima, kontaktirao sam mnogi youtubere, neki su čak verovali ili ne, to kontaktirali mene, da gotive moje klipove, da sam iskren, da ovo, da ono. Ja opet nisam u tom momentu želeo da iskoristim njihovu dobrotu i da iskoristim to što oni mene gotive, da bih ja to, kako se to kaže, da bih ja to pretvorio u novac ili u bilo šta drugo. Jednostavno mi je bilo krivo da ako meni neko napiše, ej Đuka, naš, gledao sam ti videoklipove, stvarno si vrh, samo guraj, dobar si youtuber, verujem da ćeš jednog dana, znaš, ono, biti jedan od boljih, bla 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 bla. Ja opet nisam teo da kažem, brate, pa ako ti se sviđa, aj ti malo neki swipe up Instagram vamo tamo, aj ti odigramo neki game, ovo ono. Znaš, opet sam, kako da kažem, želeo sam da ostanem dosledan sebe i da jednostavno, da pratim svoj put i da se ne uvlačim nikome previše. Pokušao sam čak i youtuberima da ponudim novac, verovali ili ne, saradnja sa youtuberima može da vam se isplati samo ako ste vi neka firma tipa Coca-Cola ili ne znam nija šta, zato što proizvod koji oni nude nije dovoljno isplativ. Ok, aj sad reći ćemo baka prase, jeste isplativ, verovatno, a i eventualno još jedan ili dvoje youtubera. Ali verujte mi šta vam kažem, ja sad na primjer, kontaktirao sam, ja sad dajem primjer glupo što spominjem, ali opet nije nikakav hejt, jednostavno pričam šta se desilo, imam i dopisivanje i sve. Ali, na primjer, kontaktirao sam nekoliko youtubera, među prvima sam kontaktirao kad sam pokušao da snimam, krenuo da snimam Goldenifta. Svaka čast momku, stvarno lepo mi odgovarao na poruke i sve to što sam se jako iznenadio i odmah sam ga zgotivio i, znaš, ono, i komentarisao videoklipove, delio i sve to. Znači, momčina je na mestu, boli glava stvarno. Ali, kada sam ga pitao koliko košta da se, šta ja znam, snimi tako neki video zajedno, tipa ja i ti da igramo PES ili ovo ili ono, pošto momak živi na 7 minuta od mene, znaš. Odgovor je bio, ne znam koliko koštaju ti videoklipovi, tipa po 400 i 500 evra, znaš, ono, videoklipovi, da se snime. Ja sam iskreno da kažem, ostao zabezeknut, jer da li vi, mislim, s jedne strane ja razumem njega, jer mi je rekao jednu jako bitnu stvar, a to je da on ne sme da spušta cene youtubera, što se kaže. Tako da s jedne strane ga razumem, znaš, to je kao kada bi jedna firma krenula da prodaje nešto jeftinije, onda bi svi krenuli da prodaju jeftinije i to nema kraja nigde, znaš, na kraju bi youtuberi radili za 2 evra. Ali opet, kako da kažem, treba da budemo i svesni našeg proizvoda i ono što mi nudimo i koliko to vredi. Ja razumem da svako ima o sebi lepo mišljenje i visoko mišljenje i sve to. Ali ja isto tako hoću da vam kažem da biste snimili pornić sa nekom dobrom ribom, to košta 400 evra. Da jebete dobru ribu i da snimite pornić sa njom i da to objavite i da na tome još zarađujete. Lupam. Ali hoću da vam kažem da snimi neko sa vama video košta 400 evra. To je jedna srpska plata. Dobro, aj sad opet neću da ulazim u tu priču, srpska plata, bla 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 bla, ali hoću da vam kažem, ajde reko, sačekat ću malo, vidim momak prate ga, gotive ga, ovo ono, što da ne, imao sam novca u tom trenutku, imam ga i sada, ali reko, aj sačekat ću malo da vidimo dotle to ide, pa što da ne, možda ga budem i kontaktirao, ja sam uvijek za to druženje, ovo ono, opet se nadam, znaš, nije momak toliko loš, možda čak kad mu platim prvi put, možda on bude i rekao, ajde, odradit ćemo 2 videa, 3, znaš, možda bude neki gratis, možda će me reklamirati 3 puta, 5 puta, možda dečko stvarno izađe u susret. Ali ja to sačekao sam, na primjer, da vidim da ispratio sam baš Instagram, YouTube i sve to, da bi se njemu javio neki momak za tako neke reklame, ne znam nija šta. I on je radio za određenog momka reklame neke preko Instagrama i nešto. Ljudi, verujte mi, taj momak, znači, nije dobio 20 subscribera na toj reklami. Ne zbog toga što je to loša reklama, ne zbog toga što je on loš youtuber, nego zbog toga što njegov profil prate njegovi ljudi, znači njegovi fanovi koji vole njega. On može da objavi i KSA i Paul Logana, njih to ne zanima. Znači, ljudi koji prate njega, prate samo njega isključivo zbog njega. Ne zanima njih đura, euforije i Šangaja. Baš ih briga. Koliko god ta dobra reklama bila, koliko god on to bude rekao, swipe up, brzo, preplati se. Neće. Znači, hoću da vam kažem,
te reklame koje naplaćuju youtuberi, koje dostižu cene stotine pa do 400, 500 i 1000 eura, stvarno ne vrede. Da sam ja sad neka tipa firma Guarana, pa mi se, znaš, ono, na Guarani se pojavi Goldenito ovamo tamo, znaš, to je onda lepo, znaš, to je opet neka priča. Neću ja od njega zaraditi novac, ali opet kao pokazat ću i prezentovat ću publici da jedan poznati youtuber koristi moj proizvod, znaš. Ali ovako da on pošalje svoju publiku kod mene, to ne ide, znaš. I sad opet ja razmišljam, jebote život, pa ja sad njemu da odnesem 400 evra, mi da snimamo videoklip, pogleda tih 100.000 ljudi, oni gledaju njega. Oni neće, koliko god ja se glupirao i zezo ispredo, njih ništa ne zanima. Ljudi, danas je publika jako ograničena na tih 10 youtubera, brate mili, oni jako je teško da prihvate nekog novog i da se zadrže sa njime. Ne kažem da sam ja savršen, da sam ja ovo, da sam ja ono, ali opet kažem, jako je teško danas probiti se na YouTube-u. I youtuberi su preskupi. Znači, ne znam koliko kod Čode sam pisao, story kod Čode je 350 evra. Dešavalo se par puta da pravim tako neke zajebancije, nešto, znaš, na kontu njega, na kontu Bake Prasta, ovo ono. I mogu vam reći, eto, podelio je na prvi moj story. Sve je to lepo, znaš, ali eto, kad je on podelio, ne znam, moj story ili moju neku sliku, ne mogu tačno se setim, videli jesu ljudi, ali videli 1000 ljudi, brate. 1000 ljudi je tipa ušlo u to. Ja se razmišljam, jevo majku, čovjek 350 evra traži za taj swipe up button na Instagramu, podelio moju objavu. Isto to radio swipe up i nemam pojma ni ja šta, brate, da uđu ljudi u objavu. I u stvari nije swipe up, bilo je ono kao link, i uđu ljudi, brate, u link. Jebote, ja nisam dobio 100 lajkova, brate. Znači, youtuberi su postali jako bahati zbog toga što imaju novca i može im se. Ok, razumem, to je njihova stvar, svaka čast, sve je to lepo. Ali hoću da kažem da je danas jako teško povezati se s ljudima, naprimjer, ne znam, pisao sam Simiju, čao brate, vamo tamo, znaš, ja sam iz Novog Sada, eto, ako ti neko nekad zatreba hitno iz Novog Sada, kamera, nešto, ja sve to imam, oprema, mikrofon, editovanje, seckanje, ako treba neki video da snimam, ne sad tipa video da sad ja i ti idemo po Bigu i da maltretiramo radnice tamo i ne pojma nija šta, nisam u tom fazonu, ali ako bude bio tako neki video, neki pes, nešto, neka zajebancija, znaš, javi se ili tipa, kad odradiš reakciju na pesmu, odradim reakciju na pesmu, znaš, da tipa pošaljem je, čao brate, znaš, aj pogledaj reakciju vamo tamo, ne, nisu oni iz tog fazona, znaš, zato što ja nisam Baka Prase, zato što ja nemam 500.000 pratioca i zato što meni nema potrebe da puše onu stvar, znaš. Tako da youtuberi su počeli se druže samo sa većim youtuberima. Čim neko ima manje pratioca od njih, on gubi vrednost, a ne da je Bože da ima manje od 5.000, 10.000, 20.000, znaš. On odmah gubi vrednost, njegov red se ne ceni, on je mnogo pametan. Glavni argument je šta ti pričaš, imaš 2000 subova, znaš. To sam čak i dokazao u onoj dramici sa Luxom, koji je ispod stvarno gospodin na kraju, posle svega, ja znao da lupam gluposti, stvarno, da boli glava, lupam gluposti, ali, kako se zove, momak je stvarno ispod gospodin i rekao svojim pratiocima, idite na njegov kanal, stisnite taj like, ovo, ono. Ali opet kažem, to nije nešto što bi pokrenulo moj kanal, da ja ne znam, ja dođem do koje cifre, znaš, ušlo je to 500 ljudi, brate, na taj video i kliknulo je 500 ljudi like, od toga se pretplatilo 50 ljudi, znaš. Opet kažem, nije to nešto što mene može da pogura, ja razumem da ja treba da se trudim puno više, da ste se svi vi trudili 5 godina, niko se nije trudio 5 godina, ajde dobro, u stvari možda jeste, Lux on neko vreme već snima, ali ovi svi youtuberčići snimaju 2-3 godine, razumeš. I svaka im čast na tome, znači ovdje ne pričamo o njima, ovdje pričamo o sebi. Nego jednostavno samo hoću da kažem da je jako poražavajuće to da čovjek mora da se spusti na te grane, da čak ne možeš dobiti ni odgovor od njih, jebote. Ja sam na primjer znao isto tako, čao brate, znaš, ovo je moj kanal, ako si zainteresovan nešto vamo tamo, ti mi odgovori, značilo bi mi čak i da mi daš po neki savjet, ja nemam problem s time da ja napišem nekome koji je mlađi od mene 10 godina, ili tom Goldenitu, ili Simi, ili Omilo, nemam ja problem s time, čao brate, bili pogledao moj kanal, čak mislim da je Goldenito, i koliko se dobro sećam, pogledao kanal, da,
i dao mi par savjeta. Ali opet kažem, redak je slučaj da, kako se zove, znaš, neko hoće da ti pomogne. Ali opet ti ljudi, znaš kako, oni su kratkog razmišljenja, znaš, jednostavno, ne mogu da kažem ograničeni, bilo bi glupo i nezahvalno od mene, brate, uspešniji su ljudi od mene, znaš. Mislim, zavisi kako gledaš, jebi ga, ja sam uspešniji u ome što ja radim, oni su uspešniji u tome što oni rade, znaš. Svako je uspešan na svoj način, ali opet kažem, oni ne gledaju neke stvari, znaš. Ja gledam, na primjer, to su neke tačke, ja stvarno jako puno ljudi znam. Ja sam iz Novog Sada, išao sam stvarno u školu u kojoj je bilo brdo indijanaca i upoznao sam stvarno jake ljude i moja familija su stvarno imam jako puno, da kažem, i kriminalaca i po zatvorima i što kažu gengova, svih živih. I sad ja opet razmišljam, danas sutra naći će se negde neko od njih, brate mili, po Novom Sadu ili negde u nekom ćošku negde. Ovi moji indijanci, razumeš, poskidaće im lance i satove i auto i sve će im uzeti, razumeš. Ja kakav sam budala, majke mi mile, brate, ja bi opet išao i rekao, ajde vratimo, ja poznajem tog dečka. Iako znam da oni to isto ne bi uradili za mene. Nije poenta je zbog toga što govorim da sam ja iz Novog Sada, znači opet kažem, ne znam, postoje ti youtuberi koji su u Novom Sadu i opet kažem da bi preću mu ja trebati, preće mene sresti nego baku prasta, ali ne. Ako baka prase kaže nešto, čim baka prase mrdne prstom, oni svi lete. Ja neću da budem takav, ja neću da pušim kurac baki prasetu, zato što on ima više subova od mene. Svaka čast tom momku, brate, ja ga čak pratim i kad nije u pravu za neke stvari, ja kažem, brate, sad sereš do daske. Kad je u pravu, ja kažem, svaka čast momaka, evo ti like, evo ti komentar. Znači, ja ću uvijek biti iskren do kraja. Ali jednostavno, nije problem on. Problem su drugi koji mu se uvlače u dupe za šaku pregleda i to stvarno već ide iz krajnosti u krajnosti. Zbog toga gubim stvarno, polako gubim volju da snimam i da radim ili bilo šta, jer ja ne gubim samo svoje vreme, ja gubim i novac, znaš. I na kraju krajeva, opet kažem, ja snimam zbog drugih ljudi, umjesto da uđem sam, da igram taj PUBG, da se zezam, da igram GTA sam za sebe, bilo bi mi 5 puta zanimljivije. Ovako ja moram da razmišljam šta ću ja da kažem, kako ću da radim šta, jer ljudi nemaju pojma koji je ovo posao. Ja nekad editujem svoje video snimke po 5 i 6 sati, brate. Vi znate šta vi mislite, da je to samo ovako ubaciš video snimak, pa evo i ovaj video snimak sad što radim, iako je ono iz jednog dela. Ali pogledajte, ja snimam na Audacity-u poseban zvuk, ovdje imam poseban zvuk, znači ja to treba sad da ulazim da spajam. Negdje gdje sam nešto pogrešio, izgovorio pogrešno pa ponovio, ja to moram da seckam i sve to. I to rendovanje to traje po pola sata, sat, 2 sata. Ne može se koristiti kompjuter jer ubije mašinu to rendovanje. Znači hoću da vam kažem samo da neću da dozvolim sebi da padnem toliko nisko, da pušim kurac svima, da bi ja dobio 1000 prikaza, jer u životu sam stvarno imao, ne mnogo prilika, ali sam imao nekoliko prilika u kojima sam ja mogao da budem, da ne kažem bogat, ali mogao sam tipa da imam dosta para, nisu to sad milioni, ali eto, mogao sam da napravim, ne znam, 50, 60, 70, 80, 100.000 evra, na tako neke prevarantske načine na koji su moji poznanici, prijatelji radili. Bavili smo se svačime, radili smo svašta. Nije naravno nikad bilo upetljena droga ili tako nešto, ali uglavnom sve što se tiče tako nekih internet zajebancija, uglavnom razumem se u mnogo stvari i mogao sam nekoliko puta i više puta, čak verujem da i dan danas da krenem neke stvari da radim, ja mogu uzeti veće pare. Ali nikad ne znam da se spustim na te grane da zbog para prodam svoj obraz. Imao sam prilike, recimo, ne znam, viđao sam se s devojkama iz inostranstva koje, imaju tamo, brate, para da nas kupe i mene i celu moju porodicu i sve nas ovde, brate, mili, da nas kupe, sa novcem iz zadnjeg džepa, razumeš, jebote. Ali opet kažem, čak i sa takim devojkama, ja nisam dozvolio, brate, da oni mene, zajebavaju i da oni mene ponižavaju i da me zajebavaju, sam već rekao zajebavaju, nisam dozvolio da mi neko, skače po mozgu, brate mili, prvi put kad sam vidio da to nije to, brate, da one hoće da se prave pametni, da hoće da mi jedu govna, razumeš, ja sam to odjebao. Znači, nema tih para jednostavno, ja ću se pre vratiti kući i bukvalno gladovati, nego da pušim kurac ljudima za 100 dinara, znaš. I zato kažem, jako je tužna priča to što je publika postala jako ograničena na 10 youtubera jednih tih istih koji prave jedan te isti sadržaj.
Znači, ja stvarno ne znam, tu mogu ih nabrojati na prste, brate mi, ili youtubere koji su stvarno unikatni, koji imaju ideje, brate mi. Ja, na primjer, što podržavam, gledam Muđu dosta, on stvarno momak ima ideje, stalno nešto novo, i stalno je u toku, i stalno, znaš, ima taj neki smisao, zna čovjek šta radi, iako se ja sam šalim na njegov račun 1000 puta, ali on ne da je ispred svih, nego dečko kida, dečko gazi, dečko lomi, brate. Dečko toliko razumevanja ima i toliko je ne pametan, nego je jednostavno inteligentan, brate. Nema, kad ga pogledaš u oči, nema tu neku zlobu u njemu, znaš. Ali hoću da vam kažem, do takih ljudi je teško doći, s takim ljudima je teško povezati se, znaš. Jer su i oni prošli isti taj pakao koji ja sad prolazim dok se nisu probili. Ja gledam koliko njih danas njemu cigane ovako onako. Mislite da meni ne pišu? Mislite, vi nemate pojma koliko puta ja prođem ulicom, razumeš, odem negde na plažu, šetam ili s devojkom nešto, razumeš, ona tamo grupica neka, što bi rekao Miroljub, blejači. Znaš cigane, ovo ono, znaš. Ja stadnem, razmišljam, ne pogodi to mene. To je sve okej, mene to ne pogodi. Ali je poenta toga što ja moram da trpim take stvari, ako nemam baš ništa za uzvrat. Znači, nemam ni te preglede, nemam ni taj novac od YouTube-a i svega toga. I jednostavno nije fair. Izašli su mi na susret par njih, izašla mi jedna emisija kod nas što se radi, tu sam nešto isto bio pričao, oni su mi izašli u susret jednom, pa sam tu prikupio, ne znam, 70-80 hiljada prikaza. Uglavnom, kad se pojavim tako na nekim drugim kanalima, znaš, ljudi gledaju, ljudi slušaju, ljudi gotive, znaš. Ali moj kanal neće pa neće da se gura, znaš. I onda jednostavno, kako da vam kažem, gubim volju polako i gubim snagu, a već sam jednom imao taj osjećaj, 2000, koja je to bila, 15, tako nešto, godina ili 16, i tad sam prestao da snimam, jer sam video da ljudi mene ne razumeju. Ja šta god pričam, oni ništa ne kontaju, brate. Mislim, ne svi, ali jedna velika većina, brate. Pogledajte prethodne moje videoklipove, ja snimim klip, tražim devojku, brate, izlupetam gluposti maksimalno, brate. Tražim devojku da bude nevina, da ima 27 godina, da bude bogata, lepa, zgodna, da ima vikendice, da ima ovo, da ima ono, ja lupam gluposti, brate. Devojka sedi moja iza mene, brate, vrišti od smeha, razumiješ, ja mrtav ozbiljno lupam gluposti. Ja sutra, brate, uđem, ubacim taj video, sutra uđem. Iu, brate, ljudi mi jebu sve po spisku. Šta ti cigan tražiš takvu devojku? Gde ćeš ti to da nađeš? Bla, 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 bla. Ja snimim video, baka prase nije vlasnik Porschea. Isto, izlupetam gluposti, brate, poskidam neke PDF, brate, sličice sa interneta, malo nešto izmenim, čisto da napravim kontent i za jebanciju. Oni svi poverovali, brate, da ja stvarno tako mislim. Oni, brate, pogledajte, nađite taj video, brate, 500 komentara, oni pokušavaju meni da oni meni dokažu da to jeste njegov auto. A ljudi, pa što je bitno da li je njegov auto ili nije? Zašto bi nekog bolilo uvo da li je to njegov auto ili nije? Ja vam sada opet kažem, 90% stvari koje on ima, što se tiče pogotovo vozila, to nije njegovo. Znači imate momka, brate, koji se druži sa njime, koji drži onaj, kako se zove, Top Speed, brate, magazin. Momak, brate, ima na svakih, brate, 2-3 mjeseca dobija automobile iz inostranstva da ih testira, da ih vrati nazad, možda ih zadrži duže ili manje. Nije bitno, brate. Jednostavno, to je sve za vas, zato što ste glupi. Taj Rolex kojim se flexuje stalno, ljudi, pa nije to nedostižno. Ljudi, Rolex možete da kupite dobar danas takav za 3000 eura. To nije neka cifra koju nećete nikad zaraditi, verujte mi. Verujte mi, zaradio sam i 10 i 15, potroši se, verujte mi, niste svesni kojom brzinom. Ja čak isto dok sam bio u inostranstvu, bili su neki momci, prave Rolexe su nabavljali, ne znam ja šta nešto, brate, su muljali ovo ono, uglavnom za 1000 evra su imali prave Rolexe sa sertifikatima, sve, brate, original. Toga ima, brate, preko, ja kad sam bio na Malti, toga je bilo. Mogu se nabaviti šta si hteo, čoveče, danas možeš nabaviti šta god hoćeš ako imaš pare. Zato vam kažem, nije to nešto što je nedostižno, brate, to svako ko želi
i bude uporan, može to da zaradi. Znači, jednostavno, nemojte da gledate ljude kao bogove zato što voze neka bolja kola i zato što imaju neki sat. Verujte mi, ja sam kupio sat marka Seiko 5 sportski. Googlajte malo. Seiko 5, znači sport. Verujte mi ljudi, to je jedan od boljih, što se kaže, low budget satova. On je koštao 300 evra, ja sam dobio 30% popusta jer smo poznavali gazdu tamo u inostranstvu i spustio mi 30% popusta, znači nekih, ne znam, 220 mi, zašto tako nešto. Spustio mi je dosta, verujte mi ljudi, ovaj sat koji može se nositi 20 godina. Nema bateriju, znači na pomeranje ruke, na solarno, nikad sekundu zakasnio nije, niti će. Znači ovaj sat, Seiko marka, danas imate Seiko koji ljudi nose još iz 80. godine, brate, stari satovi po 35-40 godina, rade. Seiko 5 je jedan jako popularan i jak model u svetu. Samo što ovdje ljudi ne znaju, nemaju pojma šta ja pričam, čoveč. Zašto bi ja dao na sat 10.000 evra, 20.000 evra, 15.000 evra, nebitno. Druže, za 250-300 evra kupiš sat, boli glava. I pogledajte koliko je lepo. Gledaj. Sad koliko se vidi. Mnogo je lepo. Uživo, sija noću. Kvalitetan, čvrst. Znači, kako se zove... Nije ono, brate, kao da nosiš papir, jebote. Znači, težak je, jak je, znači čvrst sat. Zato vam kažem, nemojte da padate na te materne glupe stvari. I što više gledam kojim putem idem, a sad dajem isto primjer, igram svaki dan PUBG, brate, ima tu 10 ljudi koji me prati, okej. A svi zapeli odjednom preko noći fail guys. Ja sam odmah rekao, meni se ta igrica ne sviđa. Ja ne mogu da uživam u toj igrici, mogu malo kao nešto da se nasmejem, da ovo, da ono, možda se to i promeni vremenom. Ali ja ne mogu da uživam u takoj igrici kao što je Fall Guys. Ljudi su meni pisali, igraj Fall Guys, ovo ono, preko ajde baš da probam. Ja kažem devojci, ajde da probamo Fall Guys, čisto malo da boostamo kanal, da vidimo hoće doći novi ljudi na kanal, ovo ono. Mogu mi reći da jesu, znaš. Za duplo i za troduplo jesu porasti pregledi, jeste došlo više ljudi, jeste se pretplatilo više ljudi. Ali, zar ja moram da igram nešto što se meni ne sviđa, da bi ja dobio subscribere i lajkove i ne znam nije šta. Znaš, to se meni ne sviđa, ja hoću da ostanem svoj, hoću da budem unikatan, hoću da budem osoba koja je istrajala. Znaš, ono, jednostavno, ne znam više šta im da pričam. Tako da, vidjet ćemo šta će vreme pokazati. Neću da silim da ja sad snimam svaki dan, možda sam tu čak i pogrešio. Što snimam svaki dan, što sam live-o svaki dan. Dosadiš ljudima. Ja već vidim ljudi koji su i ulazili u početku stalno, kasnije ne ulaze. A da, i još jedna stvar, i to malo publike koja me prati, čak ni oni nisu, ajde kažem, fair. I okej, prema meni. Ima tu ljudi bilo i koji doniraju čak i lajkuju i komentarišu i sve to. A hoću da vam kažem da s vaše tačke gledišta to je stvarno mnogo što vi meni dajete, ja to razumem i stvarno hvala vam na tome. Ali opet kažem, kada pogledate druge youtubere i njihove ljude i fanove, koliko oni njih isprate, koliko oni njih gotive. Svaki video, brate, oni podele na Instagram. Njihove profile, pretplatite se na ovaj kanal, bla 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 bla, svaki komentar, svaki like, znaš. Ja nisam vidio, brate, da mene tipa neko, ne znam, označio na storiju i uđite na live, pratite Đuru, pogledajte ovaj video, svi bla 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 bla. Ja to nisam vidio. Nemojte sada, znaš, sad kada ste čuli ovo, pa kao aj sad ću ja, ne vredi, ja pričam za inače. To se ne dešava, zato što ljudi nisu zainteresovani, zato što nemam dovoljnu podršku, jer nisam uložio 10 puta više novca nego što sam trebao. Zato kažem, u dalje vreme vidjet ćemo, treba da putujem nešto, svašta nešto da radim, izbacivat ću video snimke kada imamo vremena. Vjerojatno ću početi i ovako da radim posao, pošto stvarno već godinu i po dana se kući smaram. Treba mi neki posao malo, da imam neke obaveze u životu, brate, ili ne samo na internetu da zarađujem, nego baš da imam pravi posao, jer propašću, brate, dobio sam i stomak. I hoće krenem malo i u teretanu, malo da vežbam. Tako da vidjet ću kad budem imao vremena, snimat ću, kupio sam FIFA 21, volio bi da napravim taj serijal, znači da bude jedno 40-50 epizoda toga, svaki dan, svaki drugi, treći, četvrti dan, nebitno.
i da vidimo da se to reši, da se to sredi. Tako da, to bi bilo to od mene. Nadam se da se neće niko uvrediti, ja stvarno nisam imao nameru nikoga da uvredim, jednostavno pričam svoju priču koja je sasvim iskrena i koja s moje tačke gledišta. Ja bi opet volio čujem druge ljude, da meni objasne da ja grešim, da li ja grešim. Jer ja opet kad sretnem ljude koji mene prate, ljudi meni stvarno iskreno kažu. Ljudi nemaju razlog mene da lažu, brate, jer vidiš me sad i nikad više. Ali ljudi meni iskreno kažu, brate Đuro, ti si iskren. I to se ceni, to će jednog dana doći, sve na svoje i dobit ćeš ono što zaslužuješ. Ja opet gledam, možda i upravo, možda i nije, znaš. Ko to meni može da garantuje? Šta je treba sad narednih 5 godina da se cimam ko budala, da se ubijem, da se snimam da bi ja kasnije zarađivao 200, 300, 400 evra? Pa druže, sutra pređem auto, udarim me Kimi s Fićom, brate, njegovom i Međi, brate, na zadnjem sedištu, lupam, brate, pređem ulicu, brate, spičite kola hitne pomoći i nećete spasiti Bog. Znači, da ja razmišljam za 5 godina, hoće mene neko lajkovati, deliti ili ne znam da li ću ja biti youtuber, znaš, ja tako ne mogu, brate. I jednostavno mi krivo zbog svega toga, a ovo je stvarno nešto što volim. I što još nača fora svega, ja sam takav lik da što više pažnje imam i što više mene ljudi gleda, ja više motivacije imam da snimam, znaš. Recimo kad je bila ta zajebancija s Luxom, znaš, to je bio neki period kad nisam baš bio sav svoj, ali kad je momak meni rekao, vidim da si okej, dečko, znaš šta pričaš vamo tamo, dobar si youtuber, verujem da možeš jednog dana da budeš dobar youtuber, evo, ajte svijte, lajkujte njegov video, znaš. Ja vam ne mogu objasniti koliko to meni dalo motivacije, brate. Ne zbog toga što je on kao neka bitna ličnost, nego zbog toga što jednostavno bilo ko osoba, čovek, ima tako mišljenje i što ga je izneo javno. Znači, vi morate shvatiti da on kad iznese nešto javno svojoj publici, ta publica može njega, ja pišem publica, zato što pišem publicu uvek na engleskom. Njegova publika može ladno da ga zamrzi zbog mene, brate. Da kažu, brate, Lux, genjaš. Ali ono opet eto više nije, znaš, rekao je iskreno šta misli i to je meni stvarno dalo motivaciju, znači, do daske. Hteo sam, brate, da snimam, znaš koliko, ja snimio, brate, 4 videoklipa, brate, za 2 sata, razumeš, znači, pun energije, ceo dan editujem, moj kompjuter izgoreo, bog te koliko sam snimao. I onda sam na kraju, kad snimim previše video snimaka, izbacivo sam ih tipa na svakih dan ili 2, ali namestim ono objava da se izbaci tek za 2-3 dana. Ja snimio video pre nedelju dana, znaš. Mislim, ako kapirate šta hoću da kažem. Tako da, ali što više se dešava ovakve stvari, to je više gubi motivaciju i jednostavno me krivo zbog svega toga. Ali, šta da se radi, neka nova vremena su došla, možda je čak i mene pregazilo vreme, ja ne mogu da kažem, možda je to istina, možda i nije, možda je mene pregazilo vreme, možda ja jednostavno ne treba da budem deo ovoga, možda jednostavno treba da se zaposlim u nekoj fabrici, da radim, znaš, za 300-400 evra ili negdje u inostranstvu za 700-800 hiljadu, ili možda se vratim na Maltu, opet tamo da seckam paradajz, da šamaram paradajz i da seckam krastavac i da perem sudove. Možda je to moja sudbina, znaš, vreme će pokazati. Ali, šta da vam kažem, ljudi, nemojte da štedite taj like, nemojte da štedite taj subscribe, ne zbog mene kao mene, zato što ga ni ja ne štedim, znaš, kad se meni nešto svidi, ja nisam tip koji sad, ne znam, baš mnogo gotivim mnogo ljudi, znaš, i pratim mnogo ljudi. Ali ja, recimo, ispratim ja i tog baku prasta, koliko toko. Mada više njegovih snimaka onako uzem pa premotam, brate, zato što stalno nekad jedno tisto, brate, lik ponavlja, više ne mogu više stvarim da jedno tisto lik može da ponavlja u svakom video snimku. Ali opet, imate neke provale, neke zajebancije koje se meni sviđaju i volim da ispratim njegove video snimke. Ispratim koliko toko još 3-4 youtubera, ispratim Mario Vrećo, on je stvarno vrh youtubera, ali mi je jedina najjača stvar od svega toga što njega kako gotivim toliko i ne mogu da ga gotivim zato što jebo mamu, ja pravim taj sranje kontent i te reakcije i te neke igrice i ponekad ja pomalo ličim na tog baku praseta i muđu i sa svim tim nekim ispadima i dramama i zajebancijama. Ja malo samo čekam dan kad će i mene isprozivati, razumeš, i onda ću pojesti tako govno što sam ga svugde hvalio, a on će mi se tako posrati po faci.
Ali nema veze, opet kažem, stvarno pratim njega i volim takav kontent, volim tu zajebanciju, volim taj sarkazam, volim taj humor, ozbiljne teme, kako lako i tako te kanale ispratim. I tako da, šta da kažem, ali eto opet, kao što vidite, njegov kanal, znaš, nema neku milionsku pažnju, ima koliko je rekao, ima 500.000 ili ne znam, nije 600-700.000 na mesečnom nivou. To je ništa, brate. 500.000 prikaza na mesečnom nivou. To je ništa. To je 100 evra, brate, na mesečnom nivou. Čoveče, taj mikrofon košta 100 evra. Znaš, monitor košta 200 evra. Pa čovjek ne može za godinu dana da zaradi samo ovo što je uložio u opremu da snimi video. Znaš, da ne pričamo o kameri, da ne pričamo o vremenu potrošenom i svemu ostalom. Tako da, i on još ne zna, kaže slove rekao i ja. Tako da, šta vam kažem ljudi, nemojte da štedite taj like, nemojte da štedite to da ako vam se nešto svidi, ne kod mene, nego kod bilo koga drugog. Da podelite to na Instagramu, da podelite to na Facebooku, da pošaljete svojim drugarima, brate, pogledaj, svidao mi se ovaj video. Pa ja pošaljem svojim drugarima video, brate, pogledaj ovo. Ja neki video snimke čak i u kompjuteru držim za svaki slučaj ako se izbrišu sa YouTube-a, brate, jer obožavam ih. Znaš. Tako da ljudi, šta da vam kažem, to je bilo od mene za ovaj video, ovaj tematski. Vidjet ćemo, snimamo još par video snimaka i da vidimo koliko ćemo pauzirati ovih dana. Hvala vam puno na gledanju, a svako ko je pogledao ceo video, javite se na Instagramu i eto. Čestitat ću vam ili podelite moj video na svom storiju. Veliki pozdrav za vas, a mi se čujemo. Ćao!